Zvolite. Pa da ne ponavljam ono što se dosad čulo u raspravi povodom ovog člana, ali samo da skrenem pažnju, znate, osnivač ima neka prava i, i vlasnik, vlasnik kapitala u operateru aerodroma takođe ima po osnovu vlasništva i neka prava i sve je to regulisano nekim drugim propisom koji je mnogo jači, pre svega zakon o preduzećima, pa ako idemo dalje i zakon o trištu kapitala i tako dalje i tako dalje. I ja ne znamo dakle potreba da se sada unosi taj poseban član gde bi se na poseban način definisalo nešto, a kad se radi o operateru aerodruma i kada se radi o problemima u vršenju njegove osnovne delatnosti, Mi već imamo zakon o vazdušnom saobraćaju koje propisuje šta se dešava, na kojoj relaciji i opet vraćam na ono vršenje poslova od javnog interesa. I prosto ja ne znam zašto ovaj član, jer ovaj član po svom duhu je u suprotnosti sa sa mnogim odredbama postojećih zakona. Ali on je u suprotnosti i sa zakonom o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama. Mi ćemo kasnije doći do člana 20. -u, koji je u očigladnoj suprotnosti sa odgovarajućim članom zakona o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama. Ovde se stvarno postavlja pitanje šta ste hteli sa ovim zakonom da postigne. Sve to što ste hteli da postignete javno ili da se bavimo tumačenjem koji su vaši interesi, sve to je moglo da se ostvari drugim propisima koji su na snazi. Znači, napravili ste nešto što bi trebalo da bude lex specijalist, a on je lex konfuzija. Bukvalno rečeno lex konfuzija. E, zbog toga smo podneli ove ovaj amandmane.